Evo. That's right. Super. Ćao, ništa, evo da te najavim za početak. Ljubomir Vranješ sa nama, ovoj publici našoj nemam šta više da dodam. Dovoljno je selektor Slovenije i kao takav uvek si bio interesantan na ovim našim prostorima XU, ali sad si još interesantniji, onako aktuelniji s obzirom da radiš u Sloveniji. Prvo te pitam kako si i gde si, jesi se vratio kući u Serigi? S čime ćemo početi? U Švedskoj sam. Kući sam, jeste. Kako sam? Bolje sam, mogu reći, nego što je bilo, ali ide napred. Napredujem i ja. Da, rekao si treba 7 dana da sagledam da sve slegne i možda budem zadovoljan posle 7 dana. To je zadovoljniji, to je drugačije gledam. Je prošlo 7 dana ili je dalje taj izolacija? Nije još prošlo, nego još naravno se gleda, analiziram sve utakmice od pripremama na analizu utakmice, znači imam još 2-3 dana i onda ću biti ja miran, mislim, u mojoj glavi. Da, dobro, puno si pobeđivao u karijeri i puno si, i naravno bilo i neuspeha. Kako ih doživljavaš, kako ih preživljavaš? Sad došao si kući i šta te smiruje, šta radiš da bi povratio taj balans psihološki? Pa znaš šta, analize mi pomažu puno. Lako je u utakmici ili pre utakmici, kako god dobiješ jednu utakmicu, onda je sve ok. Ali meni je isto, kada dobijem utakmicu i to analiziram. Znači, i nije samo kad gubiš. A to mi isto daje puno odgovore. Znači, zašto se to dogodilo u tom trenutku, kako smo mislili taktički pre utakmice, kako je bilo na utakmici i tako dalje. Jel smo to što smo hteli mogli da učinemo, da igramo ili ne. Su oni promijenili taktički nešto, da mi nismo mogli i tako dalje. I tako me smiri kada vidim kasnije sve kako i šta i ako smo imali u pravu ili ne u tom što smo hteli. Znači, to mi je vrlo važno. Znači, i to me smiruje onda u glavi. I onda idem dalje. Šta me ne smiruje, ako si imao, ajmo reći, pogrešne poteze, onda kao trener, kao ja, onda je meni to malo, zašto nisi to uradio, ili zašto nisi mislio tako i tako dalje. Ali učiš se. Jer možeš, čak i mislim, ja sam pričam sad s ljudima i sad pitaću te i za ono što svi negde su videli možda kao pogrešan potez u toj utakmici s Egiptom, ali ne znam, sećam se, pričao sam sa jednim ozbiljnim trenerom i kaže, Žiko, to što ti sad pričaš o tome 15 dana, treneru traje utakmica 3 minuta u glavi. Tih 60 minuta... Pa znaš šta, i to je isto malo, ajmo protiv Egipta ove 4 minute što svi hoću da pričaju o tome. Imali smo mi ti 3-4 minute u drugim utakmicama. I tu je išlo super, dali smo golove, nije nikakav problem bio uopšte. I onda imaš istu filozofiju, znači oni imaju igrača vani, mi imamo igrača vana i ipak igramo 6-5. I to je funkcionalno 100% pre. I sada nije, pa nije to za mene onda, to me ništa tako puno ne muče, ajmo reći. Znači, ja bi istu situaciju, ako bi imao, isto bi napravio. Hoću da igram 6-5. Sada su odluke malo bile slabije ovaj put i dobili smo nekoliko golova. Naravno sam se naučio nešto o tome za budućnost, ali da ja ne bi opet igrao 6-5, tu bi odluku opet uzeo istu. I ja mislim svaki trener bi uzeo. Sad imamo pametni treneri posle utakmice, to je meni isto sve ok. Ali ja sam bar tu malo realista i iskren sam protiv sam sebe. Da, pa dobro, imali smo slučaj i Davida Davisa koji je praktično vratio
kill u životu u Kelnu i svi smo se pitali, pa čoveče, zašto igraš bez golmana, preokrenuo si rezultat, ide to i daješ kilu, mrtvom kilu da se vrati u život. Mislim, kako ti kažem, to deluje kao kocka. Sad, verujem da treneru to deluje drugačije. Trener sigurno... Ajmo reći ovako, ja sam mislio, imamo 15-10, imamo šansu na 16-10 igrača više. Pa ko ne bi tu priliku uzeo? Nije to kockanje, nego to ti ako gledaš na statistiku, što ja uvijek radim, znači 8 od 10 dajemo 100% ili imamo 100% šansu da damo gol. Znači, statistika mi govori da je to pravi potez. Nije to kockanje, nego to je statistika. Da, jasno. Dobro, šta je zakon kod tebe kad se igra bez golmana? Jel zakon da lopta ne treba da ide na pivotmena, treba spoljni igrači da završavaju taj napad ili ne? Pa je 100% tako. Znači, za mene je zabranjeno igrati s pivotmenom kada je golman vani. To nije samo 6-5, to se ne događa, nego isto kad smo igrač manji. Znači, to je, a 7-6 je drugčije. Ako nam treba gol, to je skroz drugčije. Ali 5-6 i 6-5 ne sme se igrati pivotmena. Jasno. Dobro, kojom si utakmicom najzadovoljniji na prvenstvu? Pa je, znaš šta, u tom, ajmo reći, nekoliko sat vremena pre utakmice protiv Egipta se dešavalo puno stvari. I kako su momci, fanti tu utakmicu odigrali, mi je stvarno ono, kako su se borili, me oduševilo malo. Znači, možda nije najbolji rukomet. Mogu iskreno isto reći kada gledam i kad sam analizirao, imam još 2 utakmice skroz da analiziram naše, ali kad gledam sve, onda mi je ta utakmica ne rukometski, ali sve okolo kako najbolja. I protiv Egipta u kući. Imaju super ekipu, nije to. A mi smo jednu utakmicu napravili ajmo reći, za malo celu utakmicu smo super igrali, nego imamo, ajmo reći, 4-5 minuta gdje stvarno smo izgubili glavu. Da. Znaš kako, evo sa strane, jedan nezavisan komentar čovjeka koji prati slovenačku reprezentaciju IHH 15 godina. Deluje kao da, znaš, ima 5 brzina, a vozite u 4. Nekako tek protiv Egipta se vidio neki taj maksimum, kad je bilo najteže, pokazao se taj karakter. Ali prethodno je delovalo da tu ima mnogo rezerve, da Slovenija može i mnogo, da taj naboj može da bude mnogo jači u igri, da mogu momci još više. Nekako ste delovali pod nekom kočnicom, čekalo je da eksplodirate. Pa znaš šta, i slažem se 100% s time. I to sam ja isto od prvog dana govorio. Nije bilo ista, ajmo reći, kad smo se mi, zato sam i pripreme analizirao i to isto. Nisu oni došli, ajmo reći, sa istom fizičkom formom, nije rukometskom formom, kao, ajmo reći, godinu ranije. I tu naravno ima različite razloga, u tome neću da uđem. Ali nije tako bilo. I čekali smo, i neki igrači su čak 4-5 utakmice trebali da uopšte dođu u neki ritam. Nažalost. A ipak, evo vidiš, ja mislim to, i igrači sami, mi smo, kako se kaže to, sami kritični. Samo kritični, da. Da. Znači, mi smo htjeli puno više nego što je bilo. Ali imaš i ti isto i tu druge ekipe što isto hoću. Naravno. Ajmo reći, Bundesliga imaju, ovi što su igrali u Bundesliga imaju puno veći prednost na ovom turniru nego svi drugi. To se i vidi i na rezultatima. Kako su igrali celu godinu i nisu imali karanten, ajmo reći uopšte, na 4, 5, 6 nedelja bez treninga, nego kući sediti. Ima tu neke stvari što se može
reći da je to malo nas poremetilo, da. Dobro, realno ima puno igrača iz PIK Segeda koji su ti jako bitni, a PIK Seged imao strašno je loše prošao u COVID situaciji i glavni igrači manje više su došli u problematične forme. Eto, ja da pomogu. Nažalost, da. Ali opet da se vratimo na čekanje da poletimo. Mi smo poletili jedan deo utakmice, svaku utakmicu, ali nismo imali konstant utakmicu gde možemo reći od prve minute do 60 minute smo igrali opušteno, sa kontrom, sa voljom, sa radost, znači i sa rukometski taktički. Imali smo mi to, ali ne 60 minuta. I to mi je falilo, naravno. A sada gledaš naravno zašto, analiziraš i imam tu neke odgovore meni i igračima i mislim da će i to biti, kako se zove, u budućnost bolje. Da, dobro, ono što se ljudi pitaju, a ja kao novinar moram negde da ta pitanja stavim i da izvagam i da prenesem. Pitaju se ljudi, uglavnom je neka opcija da Zarabec i Bombač budu zajedno tu u igri, možda Mačak imao malo možda manju ulogu, da li se smanjio šuterski potencijal ekipe ako je Mačak van, ako je Henningman na krilu i tako dalje. Kako ti vidiš stil koji želiš naravno da izguraš i da li je tu potrebna striktna podela na te neke solitere koji mogu da opale sa 10 metara i na ovo blagu koje ima Slovenija u Bombaču, Zarabecu, Skubeu i tako dalje? Pa sve te, kako se zove, alternative smo imali u glavi, naravno. Šta nam je važno nam je bila obrana. Znači tu i to je meni kao trener najvažnije. Obrana sa golmanom i onda da imamo kontre. Naravno, opet sada kada gledaš nazad, nismo 100% zadovoljni sa time, ali tu sam morao isto i snage da imam. Znači, Mačkovšek jeste, počeo se ja s njim svaku utakmicu dok sam vidio da smo padali na kraju utakmice, najviše u obrani, a tu mi je najvažniji. I onda sam počeo da igram sa dva brza igrača, nema veze kako, što su imali, ajmo reći, tajming skupa na treningama. Niko ne vidi kako to ide na treningu, nego samo se gleda na utakmicu. Dobro, zato ti slušam sad da čujem. Ja sam pokušao sve kombinacije, ali ipak ne možeš ti na treningu imati jednu kombinaciju, a uopšte ne funkcioniše. Lopte se gube, tehničke greške celo vreme i onda kao trener nećeš ti to staviti na utakmicu, nego hoćeš da staviš to što je funkcioniralo na treningu. I tako mislim. I to je funkcioniralo do jedan moment. To je bilo najbolji Zarabec je igrao, ajmo reći, bio mi najbolji srednji bek na prvenstvu, da iskreno budem. Ali iz početka on nije bio tu, kad smo se mi streli. Znači, tu je stvarno bilo malo, i zato nije ni igrao iz početka. Ali kasnije se pokazalo na treningu, evo, dolazi nazad, odmorio se malo, imao je on, ajmo reći, malo teži program nego puno od njih. A kasnije se vratio i fizički i mentalni i videlo se da je on već u ritam, ajmo reći, u igri. I zato sam i na njega puno uložio u igri. A sada s njim, ko bi igrao levo i desno? To je bilo, naravno, zavisi. Onda sam uzeo Mačkovšeka jednog dela utakmice i to je stvarno išlo dobro kad sam počeo tako da igram. Nije smeo da počne, nego počeo je prve 3-4 minute u napadi i obranu, a kasnije sam ga menjao. I onda na kraju prvo polovreme opet ušao, imao je snagu i tu je ovo
da dobije realizaciju na svoje šutove, dobre, na pozitivne. Pre nije bilo. Znači, to mi sve opet analiziraš i dobiješ odgovor da je to prav put. I to je bio prav put do celo vreme, do kraja. Dobro, pitaću ti za Staša Skubea, pozvao si, se čujemo, pozvao si Staš dugo nije bio u reprezentaciji, kakvu je on ulogu imao, mnogi ljudi su, mislim i prethodni selektor Veselin Vujović je teze da Staš kad se pozove on ili mora da igra ili se ne zove uopšte. Zato što je takav tip igrača, zato što je takav mentalitetski i igrački negde ima glavnu rolu. Kako si ti doživao Staša i njegovu ulogu u ekipi? Ja mislim da je Staš nov u ekipi, znači ovi drugi što su bili i u Švedskoj imali su, ajmo reći, prednost na tajmingu, da se poznaju i tako dalje. Ja sam probao igrati na treningu sa Mihom i Stašom i mislio sam stvarno da će to da funkcioniše. Oni su igrali pre, a uopšte nije funkcionišalo. Znači, on je svoju ulogu uzeo fantastično. Znači, nemam ništa. U oslačionici, posle, kasnije, to je sve bilo super. Ja ipak mislim da, evo to je isto ono, ja nisam da mislim ako da Staš mora da igra 100% ili ne igra uopšte. To meni, ne volim tako da mislim. Hoću da imam otvorene, se kaže, oči ili otvoren viziju, ili kako da se kaže. I hoću isto da upotrebljavam igrače u jednoj ulogu što bi imali u ekipi. A tu još nisam sa Slovenijom. Znači, ajmo evo tipično što igraju finale danas, Švedi. Oni imaju tačno disciplinu u ulogu što trebaju da igraju. Ali ako ti akceptiraš to u ekipi, te uloge, šta trebaš da kao Staš ili kao Zarav ili kao Mačkovši, što sam počeo, ovo su tvoji prvi 5 minuta, kasnije igraš samo ovo. Znači, našao sam uloge za sve, ali ne za sve. I onda mi je to, naravno, to je vreme, tu treba malo vreme i strpljenja, ali ja mislim da imamo ekipu za Staša i za Zarabeca i za druge srednje bekove, samo treba se uloge, treba vreme za uloge da se podele. Jasno. Dobro, mislim, to su negde i slatke muke, ima puno igrača Slovenije. I sad na desnom krilu teško izabrati, na srednjem beku teško izabrati. Dobro, ajde te dve pozicije pogotovo. Čak i na crti ima puno nekih opcija. Jel to, kako ti kažem, je ti to olakšava ili otežava posao u neku ruku? Pa nekad je bolje imati manje nego više. To se isto i zna. Ali opet kažem, ako se uloge akceptiraju u ekipu, onda je to nevjerovatno šta se može napraviti. I to je jedna stvar što se isto mora sa igračima diskutirati, popričati kako i šta. Jeste, ali mogu reći, širinu nemamo kao, ajmo reći, kao Francuzi, kao Španci, kao Danci, nemamo. Ali imamo jednu ekipu što se može boriti za, ajmo reći, za polufinale. Imamo jednu ekipu. Mislim da u budućnosti isto se to mora imati kod cilj. Ali da se kaže da Slovenija ima jednu ekipu za pobed zlato odmah, to stvarno ne znam ako još danas dan ima. Ali zato mislim isto da je važno da se u budućnost isto gleda na mlađim igračima. Neki su stariji u ekipi, ali tu treba isto da se gleda malo specifični na koju poziciju nam treba igrače. Što kažeš, desno krilo ima i 7-8. Jasno, možda da. Pa to je to. Jel trebamo stvarno da stavljamo svu energiju na srednjim bekovima? Ne znam. Znaš, tu bi ja rađe radio malo da se malo specifično radi na pozicijama. Znači, levi bek, levo krilo,
desni bekovi, šta imamo tu. I tako bih ja htio u budućnosti da malo isto vidim šta se može napraviti sa mlađim igračima. Jasno. Dobro, evo, ima puno toga u ovoj godini, kvalifikacije za olimpijske igre i Tokio, ako Bog da. Kako vidiš to sad iz ove perspektive? Pa kako vidim, bit će teško, naravno. Imamo Njemačku, imamo Švedsku, imamo i Algeriju. Znači, to će biti 3 utakmice vrlo teške na 3 dana. I još sada moramo igrati protiv Poljske u utorak, a sretnemo se u ponedeljak. I kasnije u četvrtak odmah idemo i petak, subotu, nedjelju igramo. Znači, to je samo moguće u rukometu, ajmo reći. Biće teško, ali mislim, verujem stvarno da ako sada isto imamo mjesec i po dana za malo da se pripremimo za ovo i da igrači isto dođu u boljoj formi nego što su došli za svjetsko prvenstvo, onda mislim da imamo veliku šansu da se kvalificiramo za olimpijske igre. Ako budu. Da, dobro, imate Švedsku. Dobro poznaješ situaciju, verujem da je euforija u Švedskoj velika. Šta sad da radi Glenn Solberg ako ovi momci osvoje svetsku titulu, a on treba da vrati još 10 igrača koji fale, ili 7-8? Šta bi pa nije on da on hoće da vrati, on nije ni hteo da ju uzme. Znači, to je malo, to je malo progrešno. On je uzeo igrača što misli da će bude budućnost. Znači, nije to, on je namjerno, on je mogu uzeti drugi igrače. Znači, ali nije. I ide na drugu liniju. I sad oni uopšte nisu imali neki ajmo rekli, pres da uopšte dođu negde. Znaju da imaju jednu ekipu dobru i tu je disciplina i zna se svi šta trebaju da urade. I na tome može doći, vidiš, i do svetskog finala. Ja mislim da će on imati istu ekipu. Ja ne mislim, možda će Niklas Ekperija na desno krilo uzeti, ali sve drugo, i golmana će možda Apelgrena uzeti nazad što je povređen, ali sve drugo mislim da će biti isto. Da. Reci mi, ovdje pričamo na našim prostorima, ima ta teza da pomoćnik ne služi ničemu u stručnom štabu, generalno da to je čovjek koji nosi tablu i otvara flašicu sa vodom glavnom treneru. A sad vidimo Glena Solberga koji ne priča ništa za vreme time-outa, Jim priča onaj pomoćnik, Tobias Carlson priča nešto u slušalicu Glenu i sve to deluje za nas totalno čudno. Imali smo pre 20 godina s tvojom generacijom istu situaciju. Šta pričaju oni na time-outu dok trener ćuti s njim? I zašto trener ćuti? Pa, ajmo reći, gde da počnemo. Ja stvarno ne znam isto zašto Glenn ništa ne govori. Tu tako blizu nisam i nisam pitao i neću da pitam, to nije moje. Ali ajmo reći, Jim Gottfriedson, on ti sve što je u napadu, on sve govori. Znači, ovo ćemo to da napravimo. Ako to ne funkcioniš, onda lopta treba da ide levom beku i ako lev bek nema, onda mora krilo da puca. Znači, sve je to disciplina i kako treba, i svi znaju kad trebaju trčati nazad. Tako i ja mislim. Znači, Jima sam ja imao dosta godina i ja sam ga u Flensburgu znači, to je sve sistematički i to treba da se uradi. I onda je teško. Znači, oni isto idu onda 100% 1 na 1, ako ne može daju loptu brzo, ako ne može daju loptu brzo, onda ide tak. I to on govori. A onda Bukvist, pomoćni trener, on je odbranu. On govori o odbrani šta treba malo da se napravi, ali isto napad, nešto kaže, mislite na ovo. Inače, nema tu puno što se govori o drugim stvarima. Tobias Carlson govori Glenn Solbergu najviše o odbrani. Kako on vidi izvana, gore na tribini, gde su, jel treba malo više dubinu, malo pliće na nekog igrača i te stvari on govori njemu. Da, pretpostavljam da će sad to postati trend, ovo sa slušalicom u uvu, mislim da će sad manje više... To je on dobio, to je imao još u Švedskoj puno godinama, tako se radi, puno godina i Norveška, znači Christian Berg je to isto već 3-4 godine upotrebljava. Vidi se malo drugčije od gore
Da. To je 100% tako. To, kada gledaš utakmicu i sam gledaš, onda i tim si gledaoci, što tako ne znaš. Vidi se i to nije loše. Uopšte nije loše da se ima jedan, ali onda možeš isto imati jednoga što znaš šta ti hoćeš. Kako misliš, kako smo taktički igrali pre, kako dogovorili pre i tako dalje. Ali mislim da je to, gleda NFL. Da. To svi imaju, znači nije to nešto novo, nego rukomet je još malo, ajmo reći... U kamenom dobu. Da. Dobro, a reci mi, evo Norvežanin za švedskog selektora i sad, ne znam kakav je tamo otpor možda prema tome što sad, pored jednog Vranješa, pored jednog Stafana Olsona, pored jednog Vislandera i tako dalje, dođe Norvežanin koji realno nema u CV-u manje više ništa, bio je odličan igrač, ali trenerski je, ok, šta je vodio? Praktično manje više ništa. Kako Švedi na to, mislim, ajde ti lično, ali kako ta švedska rukometna komuna doživljava to? Je li ima problema s tim ili ne? Pa, pre prvenstva se pitalo, naravno, kako je to moguće. Sada niko ništa ne pita. Da. Naravno, ali to će sve, znači, to će se sve posle 2-3 godine saznati šta je kako. Pre toga ne možeš ništa reći, znači čovjek radi nevjerojatan posao, ajmo reći to što se vidi. Kasnije imaš ti tu iza kulise stvari što se pita, ali kada gledaš ispred kamere, to je to što vidiš. Da. A ko je takav vizionar u švedskom rukometu? To mi imamo u ovim našim krajima, uglavnom se pita jedan čovjek ili dva čoveka u savezu, federaciji. Ko su ti vizionari u švedskom rukometu da dovedu Islanđanina za selektora sa praktično 35 godina, pre par godina, sad dovedu Norvežanina bez iskustva? Ko su ti? Tu nije samo iskustvo, tu imaš, oni mislu isto više grupa. Šta treba grupa? Znači, pre si me rekao Bengt Johansson, nije ništa govorio na timeoutu, nego smo mi igrači to. To je optimalno. Ako imaš igrače što su naučili da uzmu odgovor. Znači, i onda možeš isto da pustiš odgovor kad znaš da oni imaju to mišljenje. Znači, ajmo reći, 5-6 goma vani ne igraš pivotmana. Znači, zna se to. I onda naravno da možeš ti da odgovornost daješ. I to oni isto tražu. Znači, ko je u toj grupi što može to da pusti? Ekonomija, druga stvar. Treća, kako je sa slobodom? Znači, može sponzori, četvrta stvar, to je isto važno. Koji profil hoćemo? Znači, imamo dosta, ovi što ste rekao, Stafan Olsson, Magnus Andersson, ima koliko hoćeš ovih što bi mogli. Ali nije možda taj profil što su tražili, nego htjeli su drugi profil. I jednostavno. I bio je u Flensburgu. Znači, bio je iza i imao je Jim Gottfridsona u Flensburgu, kao nije imao on, ali sve je znao kako i šta i imali su tu komunikaciju. I to je onda bilo puno lakše. Da. Odluka. Je li Jim zaslužio da bude MVP? Ko je za tebe MVP ovog prvenstva? Koga vidiš? Znaš šta, imam dva igrača, to je Jim i Mikkel Hansen. Drugi nisu tu. Jim je ovo u ekipu to što kako, i sad ja isto znam švedski, čujem i kako je on, znači uzeo je nevjerovatno odgovornost u sve. Znači on je sve radio. Kada čuješ timeout, kada čuješ tamo, to je stvarno impresivno. Da, impresivno. Da.
Jer ti iznenadio kakvog igrača izrastao? Ti si radio s njim i jesi očekivao da će ovakav Dasa da postane rukom? Pa znaš šta, kad je došao, kad sam ga uzeo, kad je bio 17-18 godina, onda nam je cilj bio, kad smo pričali skupa kako hoćemo onda je cilj bio da bude najbolji igrač sveta. Znači, odmah onda smo pričali o tome. I možda nije najbolje, ali jedan od njih 100%. Da. Dobro, Danci, šta očekuješ od finala? Mikkel Hansen neodbranjiv u polufinalu, Španci sa onakom odbranom praktično mu nisu napravili faulu za 60 minuta. Pa znaš šta, očekujem, bit će gusto. Znači, Švedi se ne boje Dance. To je prvo. Tu nema nikakav respekt, ako, ajmo reći, iz druge. Oni znaju, Danci, to se može dobiti. Znači, opasni su Švedi. A Danci isto imaju, znači, mi hoćemo da, to je ona, kako se kaže to, veliki brat, da se tako kaže. Da, veliki brat, da. Veliki brat, mi smo manji, a znači, to je ono, moramo njima pokazati da smo mi na taj nivo. Znači, to će biti na obe strane, ajmo reći, mentalno vrlo lako da se igra utakmica. Ali tu vidim isto da Švedi sada prvi put isto, ajmo reći, dobiju golmana protiv sebe. Pre nisu imali. Znači, oni imaju golmana i to im pomaže, naravno, nevjerovatno, ali sada je prvi put isto jedna utakmica da će oni imati jednog golmana protiv sebe. I to ćemo vidjeti kako ću hantirati. Znači, neće to sve biti gol. I ako to ne srede, naravno, bit će teško. Ako Landin ima svoj dan, onda će biti teško. Mogu reći. I vidi, Danci, ako oni imaju to što imaju strpljenje i imaju Mikkel Hansena, ne možeš ti samo zaustaviti, možeš akceptirati neke stvari. On će isto promašiti protiv švedske golmane, ali to je sada koliko će on to da napravi. I kako će oni biti 7-6, znači to će isto biti jedan važan deo, ne znam. Ja kažem iskreno, jeste da Danci su favoriti, ali ipak je 50-50. Da. Jel možeš da povučeš neku paralelu sa svojim vremenom? Od 20 godina od posljednjeg finala, jedna od najtragičnijih stvari u rukometu o srpskom ili srpsko-crnogorskom je taj gol Levgrena u Parizu. To je stvarno bilo nešto u polufinalu za finale. To je stvarno onako i dan danas, znaš, u grlu ti nešto stoji, kažeš, igrali smo fenomenalan rukomet, možda najbolji rukomet koji je ta generacija igrala i desi se tako nešto, primi se jedan gol koji je ono, 11 metara, nevjerovatan. Kakva je paralela možda se izvuče nešto, švedska generacija tada, sada? Pa ne može. Dobro, jasno mi je, osvojili ste mnogo više, sve mi je jasno. Ne, pa mislim isto situacija kako su oni došli do finala i moram reći da je iznenađenje. Bilo je možda iznenađenje, malo iznenađenje da smo mi to došli, ali mi smo 98. isto pogledali Evropsko prvenstvo. Znači ipak smo imali neki pritisak da igramo polufinale, ajmo reći tako. Oni uopšte nisu imali ovo. Oni nisu ni znali ako će doći do četvrtog finala. Da. Znači, ne možeš porediti, ali sada je euforija nevjerovatna. Znači, oni lete, oni su u jedan flow što se priča, što možeš da gledaš ne samo u ruku, nego u svim sportu, znaš kako si, kad si u tom flowu, možeš da pobediš sve i to je to. I zato mislim 50-50. Oni su veći flow nego Danci. Da. I to je opasno. Evo Dragan Škrbić se javlja, a kaže, a pita Ljubu što 3 probijanja mu nisu svirali na tom polufinalu. Što ti nisu svirali 3 probijanja, 3 faula u napadu na tom finalu, u tom polufinalu? Pa ako ćeš da gledaš probijanje i ne,
tu ima sudija dosta stvari da gleda i kako i šta. Sudije danas i onda, šta da vam kažem, nije lako. Jasno, jasno. Dobro, evo za zaključak možda nešto što je pozitivno na ovom prvenstvu, neka ekipa, neki igrač koji te iznenadio, nešto pozitivno po čemu ćeš se sećati Egipta, osim tog uzleta Švedske. Nešto pozitivno. Što nema, znači to je najveća pozitivna je Švedska, ali ajmo reći pozitivno, ajmo reći Danci. Znači u evropskom prvenstvu nisu ni došli, nisu išli dalje. I kako su se vratili, evo, znači kako je tu strpljenje, kako je tu cilj oriented rad. To je stvarno isto pozitivna stvar što je u ovom prvenstvu. Opet su u svetskom finalu. To je isto vrlo pozitivno za mene. Je li ima neki budući superstar kome možeš da prognoziraš, koga si video sada, a koji si siguran da će obeležiti godine ispred nas? Superstar. Da. Ovaj Gicel iz Danske, desni bek, neverovatno je igrao ovaj turnir. Sad je prvi turnir, to se ne može reći da će neki biti superstar, ali i nikoga nije znao toliko pre, znači mi smo igrali protiv njega, ali inače ako nisi igrao protiv njega u klubu, nikoga uopšte nije ni znao da je na to. On može biti za budućnost Danske jedan ključ za sve medalje. Konačno su našli levorukog desnog beka. Da. Dobro, hvala ti puno, ispričali smo malo finu priču da ljudi mogu da čuju i vide tvoje razmišljenja 7 dana posle prvenstva. Ja ti želim sve najbolje, želim ti da se vratiš i na klubsku scenu onako kako zaslužuješ. Nećemo još, odmaraš. A sa Slovenijom da izguraš projekat Tokio do kraja, do jula. To je to. Hvala ti puno. Ajde, čao.